Evo da vidimo šta se dešava na ovom Total Satu, Total TV, ovo. Žarkovo Čukarica, evo. Znači prvo su isključili su nam ovde N1, to je bilo broj 3, ubacili su nam neki RTV umesto N1, pa su nam ubacili umesto Nove su nam ubacili Superstar, pa su nam ubacili ovog škrbavog, ovog majmuna, ovog retardiranog Informer, K1, ovo su ubacili sve preko reda i onda sada od juče, evo ovde iza Newsmax Narodna je bio Insider TV, to su izbrisali Insider TV, evo nema Insider TV, znači od juče izbrisano, ja sam video da su počeli da downloaduju novu aplikaciju, znači 3 kanala ova slobodna su nam izbacili iz grile i ubacili su nam samo botove. I kad scrollujete ovde na dole, ovde isto nema više, ovde su nekad bili rumunski kanali, to su nam izbacili Rumune, izbacili su, evo tu nema više Rumuna, ovi Hrvati isto ne rade, eto. To je crni mrak ovde, pada mrak, Severna Koreja, gde mi živimo, ja ne znam. Šta je sledeće? Ukidanje interneta, će internet da nam ugase, pogledaj koji su to kanali, Pink Show, koga to zanima, Total, to je bilo ranije slobodna ova mreža, to je sad sve okupirano, evo, to je to.